razmišljam ove godine, pošto je našao drugi posao, tamo dobijam 2 put mesečnu platu, to je sad našao skoro posao, sad je juče dobio prvu platu. Inače, ne znam kolika mu je, a tamo gdje je radio, tamo mu bila baš dobra plata, ugovor mu bio za stalno. On je i pre živio u Bezanu sa tatom, njegov tata je bio razveden. Oni su se razveli prvi dan kad je uja dolazio iz vojske, nisam se tad ja još ni rodio. Inače, sad će u januaru 50 godina. On je od moje mame mlađi 1 godinu, a on i ne slaže se s mojom mamom. A i moja baka još je živa. I moj deda dok je bio živ, uvijek je on znao da će on imat problema sa decom i sa tom njegovom ćerkom. Ta moja mama, znao je on da moja mama mene ne uvijek pripovidio, to mene ja kad sam imao 2,5 godine, tad sam ja počeo se učiti, a tad sam i nešto se i skoro sve naučio da mene mama ne uvijek, i sad znam to. I uja je isto već otkad je naučio i pre toga još treba da nauči. Nemo što, ne znaš što, nemo što baš ni sujem izaći na kraj. Prošle godine me dosta puti prebio i ove godine sam bio prebijen. To bude ono po licu izgreban, pa svi vide to kad me pitaju, ne smeta to meni kad me pitaju. A što se ne braniš? Ne smijem ga ja udariti, ono će me jednom istero, pa sam bio mjesec dana u parku. Onda me je zapisala me policajka, imao sam sud, jedan, tu nema šanse da se oslobodim. Od ove, što sam 2 presude dobio za tu ženu i za ove pare, to je gotovo već, ako ne ukinu. Ko zna šta će biti tu napred. Jer ja sam sebi život upropastio. To ti je. Na biciklu su me već par put zaustavili, opomenuli me već 3 put. A vidim, to ti je mobilni na tači.